Ja imam mail da mogu da uđem ovde. Ja imam odobrenje od zajednice klubova da mogu da uđem ovde. Lažete, nemate. Pokažite. Kako možda mi kažeš, dečko, da lažem? Pa ja sam ozbiljan čovjek. Imam mail od zajednice klubova da mogu da uđem, da slikam. Izvolite, izađite. Ne, ne, ja hoću da uđem da radim. Ne možete da uđete. Zašto ne mogu? Ne možete da uđete. Zašto ne mogu? Morate nam dati dokumenat. Pokazat ću vam mail. Uđite zvanično na VIP ulaz i na ulaz za novinare. Nemojte. Ali ja moram da siđem dole da slikam. Sastav tima, ja sam službeno lice. Niste vi službeno lice. Kako nisam? Vi ste samo. Pa ja sam službeno lice. Niste vi službeno. Pa evo šta piše ovde, pogledajte, evo. Evo pogledajte. Ima akreditacija. Pa to je akreditacija za novinara. Tako je. Da. Imate li akreditaciju? Ja sam, dajte mi, evo. Ja sam i novinar, i fotoreporter, i snimatelj, sve to ima, zajednice ima. Ja vas samo molim da uđete... Vi me uznemiravate. Ja sa vama neću razgovarati. Samo da uđete... Nema razloga, da se vi ja sukobljavam. Što? Vi radite svoj posao. Evo, dečko novinara, ne daju da uđe. Pričajte tamo. Izvolite. Da li smem da uđem? Ne možete da uđete na... Evo, sad ću da vam pokažem mail. Uđite, molim vas, na VIP ulaz. Sad ću da vam... Ja, hoću... ja sam dobio odobrenje kao fotoreporter da slikam sastav tima. Dajte mi dokumenat. Evo, sad ću da...